Znači, i ljudi koji pričaju često, posebno ti nebrušeni dijamanti koji možda nisu imali prilike i puno to da komuniciraju, nemaju tu spoljnu perspektivu šta je to posebno u njihovoj priči. Ili im ljudi govori to tvoje posebno i oni kažu, a dobro, da, jeste, ja sam, ne znam, postigao ovo, ali super što si ti to postigao, ali zapravo ljude će više motivisati da čuju onaj početak, recimo, kad ti nisi imao pojma gde si, ali ti je nešto te okinulo da si našao svoj put, nego dokle je stigao taj put. To je lep deo i dokle je stigao i to je wow i tu ima neka lekcija, možda za neke ljude koji su već na putovanju pa gledaju gde će dalje, ali pošto će u publici možda većinom biti ljudi koji tek idu na putovanje, zapravo je tvoja najveća vrednost kako si ti krenuo na taj put, a ne dokle si stigao s njim. Primera radi. To se dobija kroz razgovor. I to je razgovor gde ja dosta ćutim, dosta pitanja, postavljam pitanja i onda dosta ćutim i u osnovi puštam da mi ta osoba iscrtava taj jedan film i sve što ne vidim u dovoljno jasnoj rezoluciji u tom filmu ja tražim, a šta ovo, šta ovo, šta ono. I tako se i od nebrušenog dijamanta dobija dijamant. U toj fazi barem. Posle ide onaj deo kako sad to da formulišemo na način da stvarno rezonuje s ljudima. Ne možeš samo da kažeš, mislim, na nekim drugim mestima kad ljudi kažu ovo rešenje je ono, kako kažu, naše inovativno rešenje. Znači, ako čujem još jedan startup koji govori inovativno, inovativno više ne znači ništa. To je ona kletva znanja, kad nešto znaš, ne znaš, teško je zamisliti kako je kad to ne znaš. Znači, kad puno koristiš neke reči, rečenice, ti više nemaš osjećaj, one za tebe nešto znače, ali za drugu stranu, ne. I onda je moj bio, znači, paralelno ono što sam razvijao kao veštinu je kako da kad smo našli to što prepoznajemo kao suštinski važno za publiku da čuje, kako to da formulišemo na način da kao što se tebi aktiviraju neke lampice i neka muzika u tebi kad to izgovoriš, mi ne možemo sve to da prenesemo u ovu osobu, celu ti tvojih 10 godina iskustva. A možemo neku lampicu, nešto univerzalno u tome, neku lekciju. Nije, ajde što si ti pokrenuo firmu, nego možda univerzalna tema kako prevazići strah od nepoznatog i gurnuti se u novi projekat.